Dobar dan, dobrodošli u još jednu klapu. Neću trošiti reči na najavu i na moju sagovornicu, samo ću vam reći da pogledate sliku iza mene. Ovaj red ovih mališana se formirao onog momenta kada smo u osnovnu školu Laza Kostić doveli glumicu Anitu Ognjanović ili čuvenu Milicu iz serije U klinču. I ovo je njena priča. Sve je počelo ovako. Da bi se potom pretvorilo u ovo. Draga, hoćemo na Anita ili na Milice? Pa Anita, bilo bi lepo. Davno bila, nisam čula to ime. Ja, kako da ti kažem, desilo se ono čega smo se pribojavali kada smo dogovarali ovaj intervju. Ti si izrazila želju da to bude jedna osnovna škola i mi smo došli u osnovnu školu Laza Kostić na Novom Beogradu i evo prilike da se javno zahvalimo sjajnoj direktorki Dubravki koja nam je ovo omogućila, da se zahvalimo divnoj Milanki. Ovde mi je negde kafa, čekajte to da pokažemo. Na gostoprimstvo, Anita je popila svoju kafu i stekli su se uslovi za snimanje i stekla se i divna publika. Mislim da pola škole trenutno ovde, što bi rekla Milica, najjače. Znači, dogovorili smo se da idemo na Anita. Šta se dogodilo? Da li si ti svesna, sad moram da te pitam na početku, svoje popularnosti trenutne? Pa sad kad pogledam ovako šire ili uže, možda postajem svesna. Ali ne znam kako, čudno je to, ne bih kao nazvala čak popularnost, ne znam. Mislim da još taj moment ne dolazi do mene kao reč popularna. Ono što je meni bila glavna fascinacija, niko ne postavlja pitanja ko je Milica i zašto Milica, nego svi ljudi od 7 do 77 godina i moj komšija u prodavnici odmah rekao, je li to bokserka? I od moje drugarice deca koja su veliki fanovi serije U klinču. Kako je moguće da ste postigli toliki uspeh? I to sam ti pitao pre snimanja, pitam te i sada, kada ste ulazili u sam proces i ste očekivali baš ovoliki uspeh i ovoliki uspeh kod mlađe generacije? Pa zavisi kako ko. Recimo, producent nas je spremao na to. Kao, jeste svesni da će biti bum, bit će popularno. Ima ljudi da te zaustavljaju na ulici i kao da tražiš da slikaju sve to. I meni to tako ulazilo ovde i izlazilo vamo. Tako da nekako nisam imala osjećaj da će to da bude tako. Ali ono što mi je drago jeste stvarno što su ljudi baš zavoleli Milicu. I kao to, pogotovo je ovako. Ova kakva genera... je Milica, da vas pitam? Super, tako je slobodno za treći. Najjača, dobro. To je čuvena pa, sad replika tvoja, već jedna od čuvenih najjače. Znači, deca ponavljaju. Je li to sad deo improvizacije ili da, to deo teksta? Da, to je definitivno deo improvizacije. Nekako, od kad sam pročitala prvi separat za Milicu, odmah mi je postala inspirativna i onda kako je počelo snimanje, kako sam dolazila u odnos sa glumcima, kako smo radili, to je samo su i ideje izvirale. Jel se sjećaš momenta kada dobiješ ulogu Milice, šta ti je prvo prošlo kroz glavu? Da, pa rečeno mi je, zvao me Aljo Šećeranić, producent, i rekao mi je da sam pozvana na casting i da će to biti tamo negde posle nove godine, tad ne znam, tamo je bio neki decembar. Tad je bilo pitanje da li ću da igram ili Vanju ili Milicu. I da, kad sam čula da je ova mala bokserka, i onda sam se nekako odmah mi je to bilo inspirativno. I kad sam čula ko će da mi igra mamu, tatu, ko će još da igra u seriji, mislim, nisam pitala dalje, bukvo šta ti treba, nego Nikola Kojo kao tata i Branka Katić. I dolazi casting, šta se dešava na castingu, bilo treme? Nisam imala tremu, nekako nisam imala problem sa Milicom, sve mi je bilo jasno. Bilo mi je mnogo, zanimljivo mi je bilo da se igram sa tim karakterom, mislim da sam imala mnogo prostora. Pre evo nekoliko dana je bila poslednja epizoda i već se nametnulo to pitanje kad će biti druga. Da. Ljudi su, jel vam krivo što je gotova prva sezona? Pa mislim, mislim da ti ja ne treba ništa da pričam ovde, deca sve znaju. Evo, više sada, od mene znaju, ja mislim. Da, mislim da možemo da ih obradujem, da kažemo zvanično da imamo informaciju da kreće snimanje druge sezone, da će biti, jel tako? Jeste, bit će to zvanično, mogu da kažem. Konačno, već možda neko vreme. Možda slobodno. Pucite malo telefone, šta vam je? Znali smo da to već neko vreme. Uf, dobar kamer. Da, ti si budući kamer. Snimatelj. Uči od njega sve slobodno. Da, već neko vreme smo znali onako između nas priče da će biti druge sezone.
ali to nismo naravno smeli javno da kažemo i onda kad te neko pita ti kao se pretvaraš da ne znaš, pa kao joj ne znam, može to, ne znam, i kao da bit će druge sezone, ne znamo još kad počinje snimanje, ali... Jel glupo da te pitam da li znaš šta u drugoj sezoni očekuje Milicu? Pa ću toko ludilo neko, sigurno, mislim. Jel gledaš sebe kada sad dok je bilo emitovanje, dok su bile epizode, jel gledaš sebe, analiziraš? Pa da, inače ne volim da gledam sebe, zato što sam baš veliki perfekcionista i onda kad... I samo tražiš grešku. Kad naravno samo tražim grešku i onda neki momenti kao gledam i kao još... Šta je ovo? Ovo nisam ja. Ja mislim kada je počela emitovanje serije u Klinču, nekako razgovarao sam sa ljudima i svi su saglasni u tome da je RTS možda iskoračio korak u napred i privuku tu mlađu publiku, što možemo sad i da potvrdimo, da sa nekakom, čini mi se, vratila ta vremena da u 8 uveče posle dnevnika se porodično okupljamo i gledamo seriju. Koliko to vama znači? Jel smatraš da ste uspeli u tome? Ja mislim da jesmo, jel jesmo? Da! Ne, drago mi je mnogo zato što sam ja imala te momente kad sam bila mala, točno se sećam, ne znam, možda čak jedini moment u toku dana da se skupimo i mama, tata i sestra i ja i gledamo, ne znam, Ljubav, navika i panika. Da. I kao to je moment kad se smemo toliko pre toga i kao momenti pre dok čekamo seriju, serije i nakon serije kao sumiramo utiske. Mm-hmm. Onda kao, ili ta serija ili bilo koja, onda kao čekam šta će da se desi. Kao u sljedećoj epizodi ili tako nešto. To je stvarno prelepo i baš mi je drago što smo eto uspeli da vratimo bar na neki mali način, ako je mali ili veći. Pa ja mislim da, boga mi, ipak on je veći. Zaista fantastična podela u seriji u Klinču i onaj moment kada kreće snimanje, ti si rekla da si bila oduševljena činjenicom ko su ti roditelji, Branka Katić i Nikola Kojo, ali ono što je zanimljivo da si sa Kojom kliknula, čini mi se, na prvo, je li tako? Jeste. A pre toga, postoje taj osjećaj tremet kao treba da stanemo kadar sa velikom Brankom Katić, sa velikim Nikolom Kojom, koji stvarno ne igra baš svuda i sa svim. Ja, pa to je divno, zato što Branku sam znala od pre, upoznala smo se na Bašta Festu, ona mi je čak dodelila nagradu tu koju sam dobila za neki film. I kad sam upoznala nju, onda sam shvatila koliko postoji zapravo divnih osoba na koje želim da se ugledam u ovom svetu, jer je ona toliko prisebna, toliko je svoja nekako, kao svi mi, bukvalno, nema ni trunke nekog egocentrizma ili slično, a koju nisam znala pre snimanja i da, jedva sam čekala da ga upoznam, naravno. Na prvoj probi sećam se da mi je delovao malo distancirano, malo onako strogo i kao... Samo sam čekala momena da mu se ja približim i onda kad smo imali, mislim da je to bilo prvo naše zajedničko snimanje, snimali smo u nekom dnevnom boravku i sad je tu bila scena da ja njega nešto smaram, ispitujem kao tata. I samo sam skontala da ja tu njega i dalje treba da smaram. Znači ispitujem ga i onda se ona dovezuje na to konstantno i onda je tu bio stop i samo se Koje okrenuo i rekao mi, ali si ti luda? I to sam znala, kupila sam ga. Neminovno su sigurno te neke anegdote koje mi novinari uvek volimo da vas pitamo. Bilo je dosta zanimljivih situacija, pretpostavljam? Pa bilo je. Kao svaki dan se desi nešto novo, ja ne znam, bukvalno. Bilo je, eto baš što se Koje tiče, znam da sam jednom postavila sliku na Instagram sa Kojom, da se on i ja nešto bekeljimo i to je ripostavao neki lažni profil Nikole Koja. I sutradan je bukvalno izašlo u novinama kao da je Koja izbacio svoju ćerku konačno u javnost i gde meni Koja pokazuje, vidiš li ovo, šta je ovo? Da, i pritom ne znam naslovi, kao nevjerovatno koliko liče, kao slično se vidi iz aviona, otac i ćerka. Da, hit. Inače moramo da napomenemo da ti zaista treniraš boks, jel tako? Da, kickbox zapravo treneram, dobro, da. Dobro, znači sad svako pitanje koje ti se ne dopadne, slobodno reci, to nemoj da me pitaš, ja ću preskočiti, ne bi da ulazim baš u klinč sa tobom. Ne, nećeš, slobodno, sve okej, nisam, ne grijem. Kako si polomila ruku? Polomila sam na svom privatnom treningu, jer sam naravno nekako imala u glavi da želim još više da treniram dok sam u ovoj seriji, nisam imala... Baš taj moment razmišljenja kao da ću ja nešto da se
povredim. Tako treba da se vratiš na snimanje. Tako treba da se treba da javim producent. Pa ne znam jer sam toliko plakala da nisam mogla da dođem sebi, a ne da razmišljam. Prva osoba koju sam nazvala je naravno bio Nikola Kojović, da sam u zonu. Ne znam, ne radim, lomila sam ruku. Kao pa dobro, je kao koliki je gips, potom veliki, od glave do peta otprilike. I onda sam nazvala Aljošu producenta koji, ja mislim da je posle toga ono pet bromazepama otprilike popio. I da, nadalje cela ekipa. I sad tu je bila parola snađi se, bukvalno. Ja moram da krijem da nemam polomljenu ruku sa gipsom koji nije ovoliki. Bukvalno, tako da je to bilo snalaženje sa kostimima, kadrovima, ne znam ni ja. I onda smo morali da čekamo da ovaj box match uradim nakon skidanja gipsa. Situacija je jako zanimljiva. Zašto? Jedan od glavnih motiva zašto sam ja odlučio da radim intervju sa tobom jeste to da si ti uspela to uspevaju retki. Da od neke, uslovno rečeno, sporedne uloge se pretvoru nekog lidera serije. Sad mi imamo jasnu podelu i kada razgovaramo sa decom i sa svima, svi gledaju zbog Vojaža i svi gledaju zbog Milice. I to je ta, niko ne osporava ostale likove, ali je uvek prva asocijacija Milica i Vojaž. Odnosno Aljoša u seriji. Da, pa jeste. Ja mislim da koju god ulogu da dobiješ, da ti možeš da napraviš njen put. Da ti znaš koja je ta osoba, koje su želje te osobe, koje su mane, koje su vrline i njen tačan cilj njen. I da ti sprovodiš to tokom cele serije ili filma i tako dalje. A i ona je dosta specifična, mislim, ja sam je nekako... Ti si je napravila specifično. Napravila da je... Da bude mala, zanimljiva, ko skočica, loptica neka. E sad, skočica, loptica, koliko ima sličnosti sa privatno sa Anitom? Pa ima, pogotovo što se tiče te onako poprilično nezaustavljive energije. Da, ja to mogu da potvrdim, ne pitajte kako znam. da, znamo se baš malo. Da. Mislim da je najveća sličnost što se tiče to... To naše konkretno, imamo cilj i želimo da uspemo u tome što smo namerili, na što smo se nameračili. I ne obaziramo se mnogo na mišljenje drugih ljudi, pogotovo onih koji ne veruju u tebe, hoće da te sputaju, nemam pojma, neki zli jezici i tako slično. Mislim da, i to mi je posebno drago što sam, mislim da sam uspela u tome, ili bar sam na tragu da navedem mlade osobe, dečake, devojčice, da stvarno slušaju sebe i svoje želje i svoje ciljeve i da guraju to red do kraja, šta te brige šta drugi pričaju. Pa i ako ti se promeni to u nekom momentu života, menja i pa idemo dalje. Da se vratimo negde na početak tvoje možda životne priče. Ja sam pročitao negde podatak da ti si zapravo u glumu zaljubljena od malih nogu. I to je sve počelo u rodnom Vrbasu, ili tako? Jeste, da. Kako je to izgledalo? Da, znam da si bila na nekim raznim radionicama, sekcijama dramskim. Da, pa to može da zvuči kao jedna od onih kliše pričica, kao od uvek sam htjela da budem glumica, ali... Ali, izvini što te prekidam, mislim da svi imamo tu neku kliše priču. Mislim da. To je lepo, šta? Ja imam, eto, tu kliše možda pričicu, možda ne. Da, od uvek sam htjela da budem glumica. Ne znam, mislim da nije postojao moment kad sam ja tačno odlučila to, ja ću jednog dana da budem glumica. Nego ja sam od malena nekako živjela u tom nekom svetu mašte, gde sam uvek zamišljala da sam ja neko drugi, zamišljala sam čak druge osobe, uvek sam maštala i zamišljala taj svoj neki unutrašnji svet. Pre nekih 5 ili 6 godina se zapravo došla u Beograd, je li tako? Da, upisuješ Akademiju umetnosti. Da. Ja se sećaš tog prijemnog, nekako to volim da uvek da pitam glumce. Ja, to je duga priča. Jel se sećam prijemnih, jer sam ja bila na poprilično prijemnih ispita. Prvi put sam otešla posle 4. razreda srednje škole i otišla sam samo na prijemni u Novom Sadu, tada je primao Boris Isaković. I ja apsolutno ništa nisam očekivala od tog prijemnog, kao prvi put zapravo stajem na scenu, ja sam pre toga bavila recitovanjem, kao ono, jednom sam glumila patuljka. A šta ti kaže okolina i porodica kad kažeš ja idem na prijemni da hoću da studiram glumu? To je samo mama znala. To, ja sam praktično krijući išla na to. I onda sam sledeće godine opet otišla na prijemni, samo u Novi Sad, opet ušla u uži krug, kod Borisa Lješevića, ne, bože, kod Nikite Milivojevića. I onda je to skroz bila druga situacija. Tad nisam spavala. Tad sam baš grizula previše. Kao sad upisujem, to je to, odmah učim tekstove. I onda sam pregorela od te želje.
doslovno rečeno. I onda sam sledeće godine išla i opet išla u uži krug, 3 godine za redom kod Borisa Lješevića. Tad se isto desi da ne upišem. I onda je to naravno, to su krahovi. Krahovi u tebi svaki put kad kao si toliko blizu, a toliko daleko u stvari. I onda ti je naravno svaki put sve teže da prihvatiš to da nisi u tome. Ja sam stvarno svašta preživljavala u tim momentima, ali mislim da su me ti momenti, da kažem, najteži, najviše naučili. Kada si poslednji put bila u Vrbasu? Bila sam preko leta, nažalost tek preko leta, jer svaki put kad isplaniram da dođem, što je svaki vikend, uvek mi nešto iskrsne i to se ne desi. Zvali su me tamo od kada je počela serija nisi bila? Ne. Ja ne znam, jel možemo da idemo ti i ja zajedno, ja mislim da bi to bilo fantastično. Ja bih jako to volala, ja bih kunem ti se to volala. Znači imamo da obećanje pokažem, Danita Ognjanović. Da ti pokažem svoju osnovnu, srednju, to bi bilo divno. Sve smo se dogovorili, mene živo zanima kako divni ljudi iz Vrbasa reaguju sada na to. Mislim da su, ubeđen sam da su ponosni. Iskreno, možda mi je čak najlepše kad mi Vrbašani pošalju poruku kao da su Vrbašani ponosni na mene. To mi je baš mi je srce puno kad se to desi, stvarno. Mi smo sada u jednoj osnovnoj školi, ti si baš osnovnu školu izabrala da bude lokacija za ovo naše snimanje. U kakvom sećanju ti je osnovna škola, generalno odrastanje u Vrbasu? Pa odrastanje u Vrbasu, to je mala okolina i svi se tu znamo. I ja sam od prvog osnovne zapravo imala tu neku svoju ekipu koja se zadržala do dana današnje. Mm-hmm. To mi je fascinantno. I uvek su bila neke avanture. Moram da budem iskrena, nisam baš... Kada si bila kao dete? Si bila nestrašna? Jesam jako. Jesi imala taj karakter od Milice malo? Baš da. Mislim, jako čudno, jer sam u nekim momentima bila dosta povučena u sebe i onda se odjednom desio taj obrt, sve što taj nemir u meni koji je bio, taj neki bunt protiv sistema, protiv autoriteta, to se dosta ispoljavalo. Pogotovo u srednjoj školi, bila sam kritična, bila sam dosta, vladanja nisu bile baš na mestu, da budem iskrena, da. Čak su neki profesori hteli da me obore, da ne bi mogli da idem na prijemni iz glume. Mislim, eto. Aha, to, znači neki. Da ti granica išla. Njihovi razlozi, okej. Okay. Da li ćemo te gledati u skorije vreme u pozorištu? Pa, za sad, izgleda da ne. Imam neke nove... Jel priželjkaš neku pozorišnu ulogu? Pa volela bih, naravno da bih, to je neki drugi svet, neko koji je isto, ali i slično. Naravno da bih volela. Verujem da će to da se desi, sad sam u nekim drugim projektima ispred kamera, tako da sam u tim procesima, sad mislim da ne bih ni imala vremena za pozorište, ali ja baš jedva čekam da se to desi. Za sam kraj tražimo obećanja, zajedno idemo u Vrbas, molim te, dogovaramo. Ja želim to. Evo, imamo mnogo svedoka, čak i previše. Imamo mnogo svedoka, idemo zajedno u Vrbas. Tako je. Hvala.